Ovakvu smo sliku zatekli danas ispred sportske hale Gordana Goca Bogojević, gde je i tokom vikenda organizovana masovna imunizacija, odnosno revakcinacija protiv COVID-19. Situacija je nešto bolje nego juče, međutim previše je ljudi na jednom mestu bez ikakve distance. U samoj hali slika je drugačija. Građani kažu da su na drugu dozu vakcine čekali u proseku pola sata, ali da sam proces revakcinacije ide veoma brzo. Došli smo na vreme, malo je kasnije počela prozivka, sve u svemu nismo dugo čekali jer prozivka ide brzo, tako da smo jedno 15-20 minuta čekali. Sam proces revakcinacije trajao možda 5 minuta, ne više od toga. Ja sam zadovoljan. U odnosu na zakazani termin, jedno pola sata je kašnjenje. Prozivka možda bilo oko 12, a u 12.25 je termin zakazivanja. A što se tiče organizacije ovde u hali je brzo. Znači samo papir da ste vakcinisani i papir od revakcinacije, doktor pregleda i to je to. Znači brzo vakcinacija ide. Oko pola sata sam čekao ja lično. Ali išlo je redosledno, znači kako je na zakazivanju, tako su prezivali. Prošli put je to bilo malo bolje organizovano, prošli put nisam čekao moguće ni 3-4 minuta dok sam ušao. Jer sad oni kažu da je sve na ovom mestu za ceo grad, da li je tačno, da li nije, ja ne znam. A unutra, ovde? A ovde ide dobro, ovde nemam primetbu. A na samom ulazu stvari nemam ja primetbu ni na ove ljude što rade tamo. A na organizaciju, zašto su sve spojili, jedino na to imam primetbu. Inače što se tiče ovde unutra, ovde je okej sve. Koordinator tima za masovnu imunizaciju u ovoj hali, doktorka Aleksandra Vidić, podsjeća da se vakcinacija vrši prema spiskovima koje dobijaju od e-uprave i da je juče i danas od 8 do 13 sati revakcinisano gotovo 5000 ljudi, mahom kineskom i nešto ruskom vakcinom. Reč je o građanima koji su prvu dozu primili na više punktova, u sportskoj hali, na gradskom sajmištu, u zastavenoj ambulanti i ambulanti broj 5 u Erdogliji. Svi oni za vikend su bili upućeni na samo jedan vakcinalni punkt. Drugi razlog za gužvu je što se građani nisu pridržavali zakazanog termina. Pa recimo neko ko imao zakazano u 8 sati ujutru, došao je tačno na vreme, neko ko imao u 12, došao je takođe u 8 sati, jer svi su imali neki razlog da žure, da imaju neke svoje obaveze, da su svi ispoštovali svoje zakazano vreme, manje bi se i videla ta gužva, a što se tiče same hale park, unutra je sve odlično organizovano, sve ide po nekom redu, po protokolu, ima dovoljno ljudi na upisivanju anketa, dovoljno lekara, dovoljno sestara na vakcinalnom punktu, kao i punkt koji obavlja kucanje, znači potvrda Instituta Batut. Tako da sve unutra odlično funkcioniše. Napolju su angažovane i ekipe komunalne policije da to sve dovedu u neki red. Danas je sve to mnogo nekako bolje i lakše i lepše nego juče. Problem su bile i zakazivanja na po 5 minuta, što nije optimalno vreme. Ipak niko nije ostao, a da nije primio drugu dozu vakcine. Zakazivanje obično ide na 5 minuta po određen broj građana, to bude od 20 do 30 građana na 5 minuta. Mislim da je juče bilo i više, ali unutra pacijent, to je građanin kad uđe, znači nema nekog velikog čekanja, sad čeka da mu se popuni anketa. Dosta njih, vidim, ima već popunjeno elektronski tu anketu, taj deo koji treba da popune naše medicinske sestre. I kod lekara provede nekih 3 do 5 minuta, nakon toga na kucanju isto, znači 10 minuta do primanja same vakcine, a onda još 10 do 15 minuta provedu na tribinama, eventualno zbog neke neželjene reakcije. Gužve se ne smanjuju ni u COVID ambulanti Doma zdravlja. Poslednje dve nedelje povećan je broj ljudi koji se javljaju, a dnevno se pregleda oko 600 pacijenata. Danas je negde do 11 časova već 230 ljudi potražilo pomoć u COVID ambulanti. Veliki je broj i pozitivan, malte ne svaki drugi pacijent koji se javi jeste pozitivan. Zabeleženo je da se uglavnom javljaju i porodična zaražavanja, što znači jedan se iz porodice zarazi, a onda zarazi i sve ostale koje sa njim žive i koji su u kontaktu. Primećeno je da su uglavnom to mlađa populacija, to su ljudi uglavnom koji nisu vakcinisani, tako da jedan apel za sve naše građane i molba da se prijave na e-upravu i da dođu da se vakcinišu kako bi što pre suzbili ovu infekciju.
Prema planu imunizacije, u hali u Velikom parku sutra prepodne zakazana je revakcinacija, dok će popodne nekoliko stotina građana primiti prvu dozu kineske vakcine. Inače, pored sportske hale, gužvu smo zabeležili i nekoliko stotina metara dalje u kreativnom parku. Preporuka stručnjaka je da roditelji decu umjesto na igralište odvedu u kraću šetnju tamo gdje nema mnogo ljudi.